čestitam na pobedi. Mi Piroćan smatramo da je previsok rezultat. Razgovarao sam i sa vašim predsednikom i on se slaže sa mnom, ali piše se ono što se vidi na terenu. Pa dobro, sigurno da na kraju smo previsok rezultat. Da kažem, posle 1-0 i neke naše dominacije, možda u prvom poluvremenu, to do drugog i trećeg gola, kažem, sa svim ravnopravno igrač, čak je u nekim periodima utakmice Pirotski Radnički imao i neku inicijativu. Bio bolj. Tako, inicijativu je imao, bez nekih igračnih šansi, ali imao je više posle, sigurno, i međutim, sigurno to prvo kolo je uvek teško, ja sam rekao igračima da vidite sami sve utakmice koje prvo kola su izuzetno teške, pogotovo za domaćina, tako da je današnja utakmica teška za nas, očekivali smo tešku utakmicu i na kraju previsok rezultat, ali nama najbitnija 3 boda i što raduje nas, prva utakmica posle priprema da nismo primili gol, ali ne, tako da je to neki pokazatelj da će, nadam se, sledeće utakmice biti mnogo bolje. I smatramo takođe da je povreda Spasića bila veliki hendikep za pirotski tim i kako ocenjujete Radnički Pirot? Pa dobro, sigurno da je i to neki hendikep Radnički. Ja sam gledao Radnički u Vranju pred te utakmice i rekao sam ovim igračima da mislim da Radnički je na dobrom putu i sigurno ta ekipa nije slučajno bila prva prošle godine u Srpskoj ligi, nije slučajno ušla u prvu ligu. Međutim, opet Radnički ima potencijal, ima nekoliko dobrih pojedinaca, ali što se u ovoj ligi, da kažem prvoj ligi Srbije, se treba što prilagoditi, ovde se igra na rezultat i ovde mora mnogo, mnogo tvrđe takmičarskije i da kažem disciplinovanije u pojedinim momentima. To mi još nema. Ja vam želim sve najbolje. Hvala. I da budete uspešniji u odnosu na one penale prošle. Hvala puno.